Naš gost je profesor dr. Dana Grujičić. Razgovaramo o vakcinama, o onkološkim pacijentima i gde su oni između vakcine i terapije. Daleko više ljudi umire i od srca i od raka. To su tradicionalno bolesti koje pokose svake godine dobar deo stanovništva. Korona je jedna prolazna epidemija. Svaka epidemija traje godinu. Godinu i po ne može duže, i sa vakcinom i bez vakcine. Koliko je ljudi stradao od kancera prošle godine? Jesu to brojke koje su bile? Za prošlu godinu ne znam, ali recimo 2017, 18, 21 hiljada je bila zvaničan podatak prema registru za rak Instituta za javno zdravlje Batut. Ove godine sigurno između 20 i 30 hiljada, a između tih 4 hiljade pacijenata koji se vode da su umrli od COVID-a jer su imali kliničku sliku ili su dokazano imali infekciju COVID-19, sigurno je bilo i malignih bolesnika. Mi to sad ne možemo znati sa sigurnošću. I srčanih, i malignih. Naravno. Iz prostog razloga što obdukcije nisu rađene. Da su rađene obdukcije, onda bi to moglo da se kaže uzrok smrti je taj i taj. Bilo je, u stvari je savet bio Svetske zdravstvene organizacije da se ne rade obdukcije. Sad neke zemlje su poslušale, neke zemlje nisu poslušale. I bilo bi jako interesantno sada zapravo da su rađene sistematske obdukcije, naravno ne u tolikom broju, ali makar svaki peti ili deseti pacijent, kakvi bi zaključci bili na kraju kada vi možete da uradite histološku analizu svih tkiva i sl. Ono što je karakteristika i onkoloških bolesti, a i COVID-a, to je da su to sistemske bolesti, kao i autoimune bolesti. I ono što je iznenadilo sve kada je COVID u pitanju, jeste ta nepredvidljivost toka bolesti. Vi ste imali mlade ljude koji su jako loše završili, imali ste starije ljude za koje se govorilo da su oni najvećim rizikom i tako dalje, koji su progurali tu infekciju. Prema tome, bilo je krajnje nepredvidivo i sada je nepredvidivo. Znači, ja uvek kažem, svi oni ljudi koji su u bolnici, oni su životno ugroženi. Jer vi ne znate u početku da li će se nešto desiti 9. 10. dana, da li će oni razviti pneumoniju iz koje neće moći da se izvuku, ili će možda imati malo blažu kliničku sliku, oporavite se na lekove koje su dobili i otići svojoj kući. I to je ono zapravo što je najveći, da kažem, izazvalo najveći strah kod ljudi, što je bukvalno nepredvidivo. Bilo je jako mladih ljudi koji su loše završili, bilo je starijih koji su se izvukli i eto, došli smo do te cifre 4000. Koliko je među njima bilo pacijenata koji su u terminalnoj fazi svoje onkološke bolesti, koji su imali metastaze, da li bi se oni izvukli da nisu imali te metastaze ili ne bi preživjeli? To mi sada ne možemo da govorimo, jer jednostavno, opet kažem, nisu rađene obdukcije. Ali je činjenica jedno, da mnogo više i dalje umire od onkoloških oboljenja nego što umire od samog COVID-a. Rak je i dalje najteža, neizlečiva bolest. Nema ni vakcine. Nema, nažalost, nema. Ima, u nekim stvarima možemo da imamo prevenciju, neka kao što je HPV vakcina za karcinom grlića materice, ali sve to treba dobro proceniti i dati stručnjacima, da tako kažem, mogućnost da kažu svoje mišljenje. Vi ste videli da je jedno vreme bio veoma jak antivakcinalni lobi. Kad su mene pitali da li vakcina ili ne i koja, da li postoji razlika, ja sam gledala moje kolege koje su radile u COVID centrima. Verujte mi, daj bilo kakvu vakcinu samo da se ne razbolim. Znači, oni su imali priliku da vide te ljude koji su najteže bolesni. I ako oni kažu daj bilo koju vakcinu samo da se ne razbolim, onda daj bilo koju vakcinu. I u krajnjem slučaju u Srbiji je komforna situacija i možete da izaberete koju vakcinu želite. Moj poziv je zaista svima da se vakcinišu. U specifičnoj situaciji su naravno onkološki pacijenti. Jako su tebe napadali ti protiv vakcine, da vodiš se? Ma ne, pa gluposti, ma nije tačno. Ja sam samo želela da imam svoju vakcinu. Ja samo želim da se naš Torla, koji je bio jedna od najboljih imunoloških kuća u svetu, oporavi. Ja se iskreno nadam da ljudi koji odlučuju u ovoj zemlji to isto shvataju. Suverenost vakcinalna, to vam je kao i državna suverenost. Ne zato što ja sad sumnjam da li će neko nama isporučiti vakcinu. Nego ne zavisimo. Pa evo, pogledajte kako se ponašaju zemlje zapadne Evrope. Ko će dobiti više, šta će dobiti, potpisuju ugovore, ne isporučuju se. To su sve nekakvi problemi, a mi imamo takvu kuću za koju su tvrdili da je prodata, da je razbijena, da malte ne tamo nema ko da radi. Da treba to zatvoriti i graditi solitere. Nemojte, molim vas. Sravniti sa zemljom.
napraviti livadu. Sad ne znam šta su radili, govorili, ali je činjenica da apsolutno, čak oni koji su dozvolili da Torlak izgubi licence, koji nisu ulagali za to vreme, oni stvarno se nisu ponašali kao da njima stalo do ove države i do ovih građana. Verujte mi. Znači, ulazak, proizvodnja Sputnika V, ako zaista do nje dođe, ja bih recimo zaista želela da budem prva koja će primiti tu vakcinu, jeste. Po ruskom modelu. Tako je. To je ulazak, povratak Torlaka na velika vrata u nekakvog ponovnog svetskog proizvođača vakcina i ne samo da se zaustavi na tim vakcinama, sve vakcine ponovo da počnu da proizvode. Koliko njima kadrova treba, koliko njima treba aparature, koliko opreme, šta treba. Mislim da zaista tu država ne treba uopšte da štedi. Dati im sve, poslati te mlade ljude gde god, i u Kinu, i u Rusiju, i u Švajcarsku, i u Ameriku, i u Englesku, i svuda gde mogu da osavremene svoj posao ili da ga nauče, mada sam ja ubeđena da tamo ima jako puno ljudi koji jako dobro znaju taj posao, ali jednostavno nisu imali prilike da ga rade. Znači, moja opet priča cela se zasniva na Torlaku. S druge strane, kad su onkološki pacijenti u pitanju, postoji saopštenje na sajtu Instituta za onkologiju i radiologiju gde je napisano ko može da primi, ko ne može da primi vakcinu. Znači, svi oni ljudi koji su u mirnoj fazi bolesti, to jest, znači, oni su izlečeni ili prekinuli su sa terapijom ili nisu imunokompromitovani, kako mi kažemo, odnosno ne dobijaju lekove koji im smanjuju imuni odgovor, treba da dobiju vakcinu. Nekako... Ko to određuje? Lekar? Pacijenti sami mogu da se prijave. Kada ja kažem da je neophodno da se konsultuje sa svojim hematologom ili sa svojim onkologom, onda kada oni primaju aktivnu terapiju ili su na zračenju ili dobijaju hemioterapiju po nekakvim ciklusima ili se pripremaju za operaciju i sl. Oni moraju sa svojim lekarima da razgovaraju jer oni najbolje znaju šta je to od terapije što će eventualno smetati imunom odgovor. I onda vi dobijete vakcinu, a vaš organizam nije u stanju da napravi antitela. I onda je potpuno besmislena vakcina, to je bukvalno kao pucanje u prazno. Zato treba da porazgovaraju sa svojim onkolozima i to je moj savjet svim onkološkim pacijentima koji su sada na terapiji. Ili oni koji su recimo, ostao je neki ostatak tumora koji se prati, pa prati se 4-5 godina. Naravno da ako nema znakova progresije, ako nema znakova da to raste, slobodno mogu da prime vakcinu. Znači, samo su u pitanju oni pacijenti koji su u fazi lečenja. Tako dobijaju vakcinu. Da li ti treba da primiš vakcinu, pošto ti prevažava korona? Pa ja još uvijek imam IgG. A iskreno rečeno, sve se nadajući da će stići Torlakova vakcina, čekam. Ali ću primiti onog trenutka zaista kad ne budem imala. Evo sad je 6. mjesec, sad ću polovinu mjeseca. Koliko traju ta antitela? Pa evo, meni traju 5 mjeseci. A sad čekam, 6. mjesec će biti februar. I ako budem imala opet, opet ću sačekati mart. Pa tako nadam se da će ovi početi. Znači nema potrebe ko ima antitela? Pa za sada nema, ali imate ljudi koji imaju hronične bolesti. Imate ljudi koji su preležali COVID, koji nijedno antitelo nemaju. Oni moraju da prime. A to su ovi lakši slučajevi, oni nemaju antitela. Ne mora da znači da su lakši. To su ljudi koji su mogli da imaju nekakav oblik pneumonije. To su ljudi koji su bili hospitalizovani. I oni opet nemaju antitela. I opet nemaju. Takav je njihov organizam. Nije formirao organizam ta antitela. Oni treba da dobiju. Znači, mi možemo da sačekamo koji još uvek imamo antitela i imamo nekakvu odbranu. Šta je bilo interesantno u mom slučaju? Recimo, nisam imala ni jednog trenutka IgM. U fazi kad sam se testirala, prvi put kad sam se razbolela, to je bila akutna faza, nisam imala ni jedno antitelo. I posle sam imala stalno IgG dok se nije pojavila infekcija na neurohirurgiji. I onda se pojavilo u tragu IgM, što znači da sam ja bila u kontaktu sa pacijentima, ali se nisam razbolela. Tada su se porazboljevali svi ovi kod mene na odeljenju, i lekari, i sestre, i dosta pacijenata koji su ležali tada tu. Ja jednostavno u tom trenutku nisam. Da pojasnimo samo gledalcima kad kažete IgG, šta je to? To su antitela koje ukazuju da vi imate, da kažem, otpornost na, da imate jednostavno da ste preležali i da imate tu hroničnu otpornost na virusnu vakcinu. E sad, mnogi pitaju koliki je titar. Koliko sam ja gledala po literaturi, nije sigurno koji je taj titar koji će vaš 100% zaštititi. Znači, to se ne zna. Ja iskreno nisam radila titar, radila sam samo kvalitativnu ovu analizu, nisam radila kvantitativnu. Sve vreme, doktorka, kažete da ljudi najviše umiru od raka. Šta je tu sad problem u doba korone? Što ne dođu na vreme na kontrolu? Ove godine jako veliki broj pacijenata je, nažalost, došao u terminalnoj fazi. Znate, kad je neko u dobrom stanju, kada neko počinje maltene iz normalnog stanja da se leči, onda on prvo mnogo lakše podnosi terapiju i mogućnosti izlečenja su daleko veće. Kad neko dođe nepokretan, u terminalnoj fazi, a verujte mi, imamo masu primjera mladih ljudi koji počinju sa metastazama na jetri, na plućima, masivnim,
Sad, neki put ni to nije strašno. Imate lek koji može da deluje na njihov tumor, da zaustavi dalje širenje i da ih oporavi, čak da se smanje te metastaze. Ali, nažalost, imate masu lokalizacija gde takav lek nemate. I da vi ne možete da pomognete pacijentu, a s druge strane, oni dođu u fazi u kojoj ne mogu da podnesu terapiju. I vi ne možete da uradite ništa. Možete samo nekako... To su dramatične scene. Dođe rodbina, traži da im date neki lek, a vi znate da bi to bilo ubistvo, da oni ne može taj organizam da to podnese. To je zapravo najteži trenutak kada lekar mora da saopšti da definitivno ne može ništa da uradi i tu je ta opasnost, sada kažem, ljudi se hvataju za slamku. I onda imate te prevarante koji pričaju kako alternativa može da pomogne, te ne znam, ovaj se oporavio, te onaj se oporavio i tako dalje. I onda ljudi šta će u želji da pomognu tom nekakvom svom najmilijem, idu, uzimaju te šećerne vodice, kako ih ja zovem, i zaista to je toliko ružno. Ali to je dragoceno vreme koje se izgubi i kad dođu kasno je kod tebe. Tako je. E sad, dobrim pregledima, masa lokalizacija, dojka, grlić materice, prostata, debelo crevo, pa čak i pluća, pogotovo pušači. Ja bih ponovo uvela fluorografisanje, verujte mi. Po 6000... Vi ste mladi, ne sećate se. Marić i ja se sećam. To je rengen, klasični rengen. Sada imate digitalne rengene. Mi smo svi išli na rengen. Tako je. Na toliki broj pušača. Zaista mislim da ponovo treba uvesti nešto. Jer evo, korona je pokazala, kod određenog broja pacijenata otkriveni su tumori pluća za koje pacijenti uopšte nisu znali da postoje. Oni su imali pneumoniju. To je pre korone. Pre korone, znači pitanje kad se pojavilo i sad, hvala Bogu, ako su mali, pa operabilni, pa ne znam, reaguju na ove nove lekove i tako dalje, to je sreća da su oni dobili koronu i da im je otkriveno na vreme jer nisu imali nikakve tegobe. A je li istina da oni koji su pušači da su se lakše obračunavali sa koronom i da su lakše? Ma nije tako, izmišljotina. Najbolje da piju alkohol i da puše i nećete razboleti gluposti. A bile su priče rakica, slaninica, beli luk. Slaninica, kad pojedeš slaninicu, znači da si ozdravio. To znači povratak apetita, znači organizam se stabilizovao. Ali ne znači da slanina leči. Ali to zaista znači oporavak. To zaista znači oporavak. Ako vi možete tu malo težu hranu da jedete, znači vraća se zdravlje u vaš organizam. Inače je korona, to je i bez ukusa. A rakica i ostalo, to možda dilatira krvne sudove srca, to će sad bolje reći kardiolozi i tako dalje, ali generalno sve te psihoaktivne substance, ja sam vrlo kritično... Ne, meni su lekari prepisali uvek nekoliko časa dnevno, ali ja ne... Čega? Ja ti se ne pridržavam savjeta lekara. Ja se ne pridržavam te terapije. Iako misle ljudi da emisiju vodim uglavnom pijan, jer ovako trezan čovjek ne izgovara. E sad, vi ste bili u najtežoj situaciji. S jedne strane neizlečive, najteže bolesti, a s druge strane ulaza korone na onkologiju. I ti obolela, i borba. Kako je izgledalo? Pa, izgledalo jednostavno. Mi zaista imamo fantastičnu epidemiološku službu. I na svako registrovanje nekakve povišene temperature, nečega što je neobičajeno za onkološke pacijente, zaista dr. Kana Jovićević i njen tim, oni su reagovali. Isto tako, dobro su obučili lekare na odeljenjima, svim, i na medikalnoj onkologiji, i na radioterapiji, i na hirurgiji, tako da su odmah prijavljivali na vreme. I mi smo morali u 3-4 navrata da praznimo odeljenja, iz prostog razloga što je prostorni kapacitet Instituta za onkologiju takav da vi na jednom odeljenju imate jedan WC za pacijente i to vam je usko grlo. I vi koliko god očistili, vi ne možete garantovati da neko ko je došao zdrav od nekoga ko je došao sa koronom neće dobiti infekciju. I onda morate da praznite celo odeljenje, sredi čišćenje, 2-3 dana primaju se novi pacijenti, a ovi se zovu posle 2 nedelje kada prođe taj period kada moraju da budu u izolaciji. Jeste vi radili neprestano i operacije i sve hemioterapije? A onda su svi prešli kod vas. To su postale COVID bolnice i Zemun i Bežanijska kosa. Bežanijska kosa mislim da radi još uvek hemioterapiju zato što oni imaju odvojenu zgradu potpuno koja nije u COVID-u, ali Zemunska bolnica je prestala da radi. Tu je VMA dosta pomogao i preuzeo je određen broj njihovih pacijenata. Neki su došli kod nas, ali ono što mogu da kažem to je da medikalna onkologija u odnosu na svoje kapacitete, broj kreveta, posebno broj kreveta u dnevnoj bolnici koji je izuzetno mali, po 90 ljudi dođe tu u toku dana da primi terapiju. To je jednostavno, oni rade 150%, 200%. Mislim, zaista veliki je broj pacijenata, ali ono što je dobro, sve duže žive. Pojavljuju se novi lekovi, pojavljuju se druga, treća, četvrta linija hemioterapije. Ono što je bitno nama, to je da jednostavno ta bolest postane hronična i da jednostavno pacijenti koji obole, a u radnom su odnosu, nastave da rade.
To sam i tebi malo čas rekla. Obično je ranije bio to kraj života. Ne, više to nije tako. Za 40, evo ja sam svedok i medicine i zdravstva u Srbiji 40 godina, mnogo se toga promenilo. Znači, ako nekada ti ljudi nisu imali nikakvu šansu ili malu šansu da preguraju, imaju daleko više. Smrtne presude. Ali ja moram da vas pitam nešto, doktorka. Vezano je za jedan skandal koji je ovih dana vrlo aktuelan o načelnici porodilišta Narodni front koja je zaražena koronom, dolazila na posao i udaljena sa posla i smenjena zbog toga. Koliko je važna odgovornost lekara da ne ugroze druge ljude? I kako je ovo uopšte moglo da se dogodi u jednoj ovako važnoj instituciji? Kad si ti imala koronu, ti nisi išao na posao. Čekaj, dve nedelje nisi išao na posao. Ne, Bože, sad čuvaj. Pa što je normalno? Zamislim da si zaražen i išao na posao. Nisam sigurao da je to jedini razlog što je ona smenjena. Ja se moram da kažem. Ovde se pominje neka politička pozadina. Moguće je. Vrlo je lako moguće. Što se kaže, ne mogu da ulazim sada šta se dešava u drugim ustanovama. Mi čitamo novine. Ali je činjenica da se radi o jednoj vrlo ozbiljnoj profesorki medicinskog fakulteta koja ne verujem da bi tako neodgovorno otišla, da zna da ima koronu i da uđe u porodilište. Da li je ona otišla da se testira negde u nešto, detalje zaista ne znam. Ali ne bih ja to tako zdravo za gotovo. Ne, postoje inače sukobi u Narodnog fronta. Ona je bila ranije direktorka, novi direktor. Ne znamo mi šta je to. Tako je. Tako da ne bih. Ja znam nju lično i to je jedna vrlo ozbiljna doktorka, vrlo ozbiljna profesorka. I ja nisam sigurna da bi ona sebi dozvolila neko tako rizično ponašanje. To ne liči na nju, iskreno rečeno, znajući je privatno, mislim da tu... Dakle, mislim da su drugi razlozi. Verovatno. E sad treba možda pitati, pozvati sve aktere događaja, možda i u studiju, da se to razjasni. Zašto, kako, ko je koga smenio, zašto ga je smenio i tako dalje. Ja, lično, iskreno rečeno, te smene ne volim. Kad sam postala direktor, ja sam samo smenila jednog načelnika, jer sam smatrala da jednostavno nije stvorio dobru atmosferu na odeljenju na kome je radio i žalili su mi se. Ali kad si došla na okolju, to je bilo... Znači, svi ostali koji su bili, to su sve ljudi s kojima ja sarađujem 30-40 godina. Niste se obračunavali? Pa zašto bih? Oni dobro rade svoj posao, tu je jedino bio problem. Kad si došla na onkologiju, ti si srela smrknuta lica, ti si prva vratila osmeh na kolegiju. Pa da, mislim, bila je ta jedna ružna. A ko može doktorku da ne voli? Pa nju voli cela Srbija, ne, mrtva trka. Nije, ima onih kroničnih mrzitelja, ali dobro, nema veze. Znate kako, čovjek koji... Katine Storović nastupate, nijedan političar ne može da ostvari takve rezultate. Nijedan. Rejting je, ja? Jer oboje ste ljubimci građana Srbije. Ne, znate kako je, kogod izađe u javnost, mora da računa, neko će ga pohvaliti, neko će mu nacrtati brkove, neko rogove, neko će ga pljunuti preko mreža, ali to je sastavni deo javnog života. Ako ste spremni da izađete u javnost, vi morate, i ne treba se ljutite na to. Svako ima pravo na svoje mišljenje, nekome se dopadate, nekome se ne dopadate, pa šta ćemo sad? A vođene su kampanje i recimo čitavi NATO lobisti su protiv tebe. Kad pohvališ Ruse, odmah krenu na tebe. Pa Rusi nas na njihovu veliku žalost nikad nisu bombardovali, ako nisu mogli da nam pomognu, bar nam nismo odmagali, a ovi veliki prijatelji su nas bombardovali 44. i 99. i 95. Ne zaboravite nikad Republiku Srpsku. I čitava ta halabuka kako su Srbi, ne znam, ovakav ili onakav narod. Mislim, to su velike budalaštine, tako da ja u to neću ulaziti. Za mene je NATO zlikovačka organizacija i uvek će biti. Imam pravo, pokušali su mene da ubiju. Ja sa pravom mogu da kažem, ja sam tada živjela u Srbiji, znači mogla sam ja da poginem. Prema tome, oni su za mene ubice. To da su oni oslobađali jadne Albance od strašnih Srba, molim vas, pa evo šta su napravili. Narkodržavu dole. I usrećili su i te Albance. I sad ne znaju šta će. Sad i Albanci podnose tužbe protiv NATO-a, pričali smo o tome. Najveći taoci, zapravo njihovih kriminalaca koji su došli na vlast na Kosovu, su zapravo Albanci koji žive tamo. Srbi ipak na neki način imaju zaštitu države Srbije i država treba da nastavi. Ali Dano, srpska, odnosno beogradska medicina, uprkos crnoj legendi o Srbima kao najgorem narodu na pogrešnoj strani, ostala je u regionu. Svi koji imaju ozbiljne bolesti iz čitavog regiona dolaze u Beograd. Dolaze. Da li su Albanci, Crnogorci, Muslimani, Makedonci, u najgorim vremenima i ratova i sankcija očuvana je srpska medicina. Naročito kad su nove tehnologije u medicini. Nije to više ona medicina od pre nekoliko decenija. I ti si se uvek borila da se ono što je najmodernije u svetu primjeni. I
X nož, gamma nož i sad najavljuješ nešto... Magnetni nož. Šta je to? Magnetni? Magnetni nož. To je jedna fantastična mašina, potpuno nova. Magnetni lin, kako se zove? Magnetni nož. Linak. Magnetni je linak. Da, linak je skraćenica od linarnog akceleratora. To su zapravo mašine koje zrače. I zrače X zracima, ali ono što je karakteristika te mašine da je izuzetno precizna. Zašto? Što je jako važno, posebno za trbušne organe, jer sve možete da iskontrolišete sem peristaltike creva. Znači, vi ne možete da kontrolišete kako će se vaša creva i gasovi u njima pomerati dok vi ležite, recimo, na zračenju. To je razlog što, recimo, kada standardnom radioterapijom radimo određene tumore u trbuhu, dođe do određenih komplikacija jer se nekada tumor pomeri i tako dalje. E sad, šta se dešava kod magnetnog linaka? Sve vreme dok se zrači pacijent, radi magnetna rezonanca. I vi u jedinici vremena, kao na fluorografisanju, kada vam kažu dišite, ne dišite, zaustavite, okrenite se, tako vi pratite pacijenta. I recimo zbog peristaltike creva, na primjer prostata, ona se malo promeni, pomeri, tog trenutka akcelerator prestaje da zrači i radiološki tehničar prati metu i posle određenog vremena, kad se to stabilizuje, on ponovo nastavlja da zrači. Znači u jednom aktu. Znači, nema zračenja okolnog tkiva, nema drugih zračenja. Samo ono što je ugroženo. Tako, samo ono što je ugroženo. Jasno. Mi ćemo, ja mislim, biti jedni od prvih u ovom regionu, ako ne i prvi, tih mašina ima jako malo u Evropi koje ćemo to nabaviti. A gdje se to primenjuje? To se primenjuje, ja lično mislim da to treba zaista sačuvati za karcinome pankreasa koje su inoperabilne, za karcinome prostate, za karcinome creva, prvenstveno za trbušne organe, jer X-nož je više nego fantastičan i u nekim slučajima i za jetru, ali i za pluća. I vama ne treba bolji aparat od njega. Sa šta još treba razvijati? Treba razvijati tu, kako mi zovemo, korpuskularnu radioterapiju, odnosno zračenje česticama. I gama nož, i X nož, i magnetni nož, sve to zrači zracima. Gama zracima, a ovi zrače X zracima, naravno pod određenim kontrolama. Zato su jako važni fizičari. Fizičari su nama kao lekari važni. Vi bez fizičara ne možete da odredite dozu i da bezbedno zračite pacijenta. Tako da o njih zaista treba priznati kao zdravstvene radnike u zdravstvenom sistemu. Jer apsolutno te savremene mašine ne mogu da rade bez njih. I sad, zašto se koristiti proton beam je recimo? Čuveni proton beam, pa tu su još joni i raznorazne druge čestice. Čestice su još preciznije i još, to su jedina zračenja gde vi zaista nimate ni minimalno oštećenje zdravog tkiva. To mi moramo da nabavimo. Mi treba da nabavimo proton beam. Prostorni uslovi u Institutu za onkologiju i radiologiju su takvi da mi možemo da izdržimo još 2-3 godine. Posle toga broj pacijenata, kompleksnost terapije, tehnološki napredak je takav da apsolutno je to neodrživo. Apsolutno neodrživo. Jer ranije ako ste odustajali od operacije nekakvog velikog krvavog tumora i tako dalje, sada možete da embolizujete, da smanjite krvarenje, sada možete imati druge tehnologije, možete da resecirate krvne sudove i da napravite graftove. Mnogo se toga promenilo. Nisu to više ljudi kojima se ne može pomoći. Ali je zato važno da dođu u stanju da mogu da izdrže tako velike operacije. Jer ako dođu u lošem stanju, mi smo imali evo sad pacijenata koji je znao da ima karcinom. Kako? Godinu dana nije hteo da dođe da se leči. A kako je znao? Vadio se, pa, diagnostikovali su mu početkom 2020. On izvad COVID, ali on nije dolazio. Da je on došao sa tim nalazom i bi njega, bez obzira na COVID, operisali. A šta su misli da je korona kao pa? Ne, znali su da ima, ali nije on izbjegavao. Izbjegavao da dođe u bolnicu. I on kaže da je COVID i ne ide. Ne ide, evo kaže to je COVID, da prođe COVID. Ovaj COVID, lagao pa ću sebe. Ja da idem. I masa pacijenata je tako razmišljao sebe. Na onkologiji se vade COVID-om. Kad prođe COVID, onda ću... Onda ću. U stvari, plaše se ljudi ne samo da dobije COVID, nego plaše se i toga od čega se leče. Ali više se plaše ipak kancera nego COVID. To je kod nas sada toliko umreženo da se ljudi boje da odu kod lekara, šta će lekar da im nađe. Možda će nešto da im nađe. Jeste. E, zato je potrebna potpuno nova zgrada Instituta za onkologiju i radiologiju. Koja će imati svoju... Pa ja se nadam, evo, imamo ovako podršku zaista ministra zdravlja i ministarstva, ja se nadam i vrha države, zaista je neophodno, jer ovaj prostor mi sada nešto rekonstruišujemo, ne bili smo se pripremili za tu novu zgradu, ali ovo zaista ako se ne pomeri odavde... A taj magnetni nož ako dođe, ima gde da ga stavi? To će biti u kliničkom centru. I to će biti pored X noža. To će biti gama, X i magnetni nož biće jedan pored drugoga i to će biti u kliničkom centru. A sad šta će se dalje organizacijalno dešavati sa institutom, da će ostati nezavisan, da će se priključiti kliničkom centru, to ostaje da se vidi.
Nama su čak nudili da negde na Bežanijskoj kosi se zida novi institut za onkologiju i radiologiju, međutim ne treba zaboraviti da je klinički centar institucija u kojoj se najviše onkoloških pacijenata operiše. I zato je jako važno da svi vidovi terapije budu na jednom mestu. Tako je, jer vi sada imate i zračenje tokom operacije, imate i hemioterapiju tokom operacije, imate i embolizacije, da vi ako vidite da je nešto krvavo ulazi... Najvažnije da ne može da ide pacijent tamo, to su najteži bolesnici. U centru zdravstva Srbije mora da bude bolesnik. Da se njemu smanji to nepotrebno šetanje i zbog dijagnostike i zbog svega. Znači, on mora da bude u centru. Mi smo svi tu zbog pacijenta, mi to ne smemo da zaboravimo. Da, mi smo veliki hirurzi, profesori, imamo radove, naučnici i tako dalje. Nebitno. Najvažnije je da pacijent bude zaštićen. Na koji način? Pa onako kako su radili Francuzi. Recimo, kako ćete vi znati kod kog hirurga da idete da se operišete? Ako vi nemate u Francuskoj 25 operacija karcinoma dojke godišnje, ne možete da radite 24. Poslaćete u sledeći centar koji ima 50. Na taj način, jer vi smatra se da ako imate manje od 25, 24 operacije, ako imate 15 operacija godišnje, da vi ne možete da steknete adekvatno iskustvo. Tačno. E, tako nešto trebaju raditi u Srbiji. A kako je kod nas? Sve oblasti hirurgije. Kako je sad kod nas? Pa, kod nas je, znate kako, ljudi čuju. Imaju medije, onda čuju prva hiruška klinika, pa onda imate kliničko-bolničke centre gde rade zaista sjajni lekari, pa onda idu na ime lekara. Da. Ali generalno to treba napraviti pravila ponašanja da bi pacijent bio zaštićen. To definitivno. To nije lako. To nije lako. To nije lako ni u mnogo organizovanijim državama, ali može bar da se pokuša. Bar kada je onkologija u pitanju. Recimo, šta bih ja uradila? Ako ste vi hirurg i hoćete se baviti onkologijom, morate da završite subspecijalizaciju onkologije. Morate. To ne traje godinu dana. To nije tako strašno, ali dobijete jedan potpuno drugi uvid u to šta je onkologija. Onkološke bolesti su sistemske bolesti. I to što ste vi uradili fenomenalnu operaciju, odstranili sve, očistili lifne čvorove, pa patohistolog ni u jednom lifnom čvoru nije našao ni jednu metastazu, ne znači da pacijent za 3 godine neće dobiti metastazu. Znači, morate da imate toliko mozga da kažete da on mora s vremena na vreme da se kontroliše. Da li će to biti PET scan, da li će to biti skener, da li će to biti magnetna rezonanca, ali morate da držite pacijenta pod kontrolom. Više raditi samo rengene pluće, ultrazvukove i snimke nativne kostiju, to zaboravite. To zaboravite u današnje vreme, to apsolutno nije dovoljno za praćenje onkoloških pacijenata. Šta država može da uradi? Već je napravljena čitava mreža onkoloških, da kažem, službi pri sekundarnim zdravstvenim centrima, što je super kada je u pitanju hemioterapija. Međutim, nije super kada je u pitanju radioterapija. Znači, možda u neke sekundarne centre staviti makar po jedan linearni akcelerator, jer time smanjujete putovanje neposredno pacijenata. S druge strane, masa tih zračenja, sem kad su u pitanju, naravno, nepokretni pacijenti, ali možda se odvija preko dnevne bolnice. Nema potrebe da pacijent bude odvojen od svoje porodice, da bude u posebnim uslovima. Naprotiv, onkološkom bolesniku treba dati mogućnost da živi što je normalnije. Zato sam ti malo čas rekla, mi imamo ljude koji se leče aktivno, koji rade i ako oni imaju razumevanje u svojoj radnoj organizaciji, ako imaju razumevanje u svojoj porodici, ako tu nema stresova, to su ljudi koji jako dugo... Nisu to ljudi osuđeni na smrt. Jasno, koji mogu da žive sa tim. Tako i oni potpuno normalno žive. A ne da budu stigmatizovani zato što su oboleli od raka. Ali imam jedno pitanje za vas. Kada govorimo o ljudima koji su oboleli od raka i koji dobiju koronu, koliko se ta situacija onkološka iskomplikuje kod njih dobijanjem korone? Generalno, što se tiče same bolesti, zavisi samo u kojoj fazi je bolest. Mi smo imali pacijente koji su se oporavili od korone pa umrli od svoje osnovne bolesti posle nekoliko dana zato što su imali multiple metastaze, a što se tiče korone i pneumonije, oni su se izvukli. Prema tome, korona sama po sebi ne utiče na to da sam pacijent dobije, da kažem, galopirajuću bolest svoju osnovnu. Ne, na to ne utiče, ali naravno kada imate nekoga koji ima metastaze i još dobije pneumoniju, pa bilo koja pneumonija, bilo kakva upala pluća, njemu naravno smanjuje mogućnost nekakvog izlečenja. Imunitet je slabi. Sve zavisi od imuniteta. Najteže bolesti i od glave. I od glave. Ja uvek govorim, depresivni pacijenti... Mnogo gore koji nemaju bolju za... I ne samo to, koji nemaju podršku porodice. Podrška porodice je izuzetno važna. Mi imamo službu za podršku pacijentima koja još treba da bude razvijenija. Mi imamo sada trenutno 3 psihologa. Nama treba 23 psihologa. I ne samo nama. U celom kliničkom da ohrabri pacijente, da nisu gotovi. Da im kaže kako da se ponašaju. Nekakav psihološki trening. Sad o tome može da govori Marija Andrijić, koja je naš, da kažem, glavni psiholog u Institutu za onkologiju i radiologiju. Ta podrška puno znači. Nama se obično žale pacijenti da nemaju tu punu podršku. Jer nemaju svi ni članove porodice. Onda, znate kako, kad je neka teška bolest u pitanju, cela porodica je bolesna.
Nije samo pacijent. Znači, treba podrška i članovima porodice, obučiti ih kako da se ponašaju, da ne insistiraju na nekim stvarima, praveći se da nije to ništa. Imate ljudi koji negiraju bolest najbližeg. Jednostavno smatruju, ma daj bre, nije ti ništa, sve te super, jer ne želi da se taj neko njegov koga on voli razboli. Osjeća loše. I onda negira čak i kada vidi da nešto sa tom osobom nije u redu. A često porodica misli da zna bolje od lekara, pa oni daju i dijagnoze i terapije. Sve više to umanje. I dolaze i kod tebe i traže da mu daš neki lek, pa koji možda bude smrtonosan. Ne samo smrtonosan. Ne možete vi dati recimo ove inovativne lekove ako pacijent nema taj gen u strukturi svog tumora na koji taj lek deluje. Vi dajete, bukvalno sipate vodu pacijentu. A on misli da zato što je nov lek to će mu pomoći. Neće pomoći. I svaki novi lek da mu se... Ali ne mogu da kažem, 90%, 95% pacijenata sigurno ne pravi nikakve probleme i slušaju lekare i eto, mi često im se i javljaju. Mi smo sad otvorili te mailome za vreme ove korone i meni sad pacijenti, masa njih mi piše, šalju mi magnete da ne bi putovali u ovo vreme. Da li će se to promeniti, da li ćemo doći u situaciju da jednoga dana pacijent koji živi u unutrašnjosti ne mora da dođe do mene, nego da ja imam sad neko vreme kad ću s njim biti na Skype-u ili na Zoom-u, da vidim kako je, šta je, koje su njegove tegobe. Ono što je neophodno, to je apsolutno veće povezivanje primarne zdravstvene zaštite i tercijarne zdravstvene zaštite, naravno i sekundarne. Što to znači? Ono što je dobro, to znači da bude direktan kontakt lekara opšte prakse, kod koga prvo ide pacijent i mene kao specijalista. Aha. To kad bismo uspeli, IZIS je prelazna forma za to, jer sad lekar opšte prakse, ja ne moram da pišem pacijentu. Ja mogu da ukucam u IZIS, on klikne svog pacijenta koji se vodi kod njega i on vidi šta sam ja napisala kao specijalista. I to je odlična stvar, ali još ta komunikacija, pogotovo za onkološke bolesnike, treba da bude bolja. I naravno, ja sam rekla, mi smo ljudi koji su zreli za porodičnog lekara, porodičnog apotekara, porodičnog zubara i porodičnog psihologa. To je nekad i postojao. Da bi mnogo, apsolutno, mislim da bi mnogo manje izlostavljanja bilo i tih sukoba u samoj porodici da imate psihologa koji će na vreme ukazati na nekakve ponašanja koja nisu u redu. Imate ljude koji možda nisu genuino nasilnici, imate i ovi koji su genetski nasljednici. Nasilnici. Ali imate ljude koji nisu genetski nasilnici, koji možda ih ta kriza okolnosti, održavanja okolnosti, pogotovo kod muškaraca, ne znam, treba da izdržava decu, treba da im nešto omogući, nema novca, nema posla, radi bilo šta, pokušava da ostane na pravom putu. I imate one koji naravno idu i prodaju drogu i žive super. Do nekog određenog vremena. Dok ga ne uhapse. I onda još počnu da pričaju kako je droga lek, kako to super leči rak i tako. Ti si odmah ustala protiv teorija kako kanabisa ulje leči najteže bolesti. Dok sam živa to ću pričati jer nema nikakve potvrde da bilo šta leči. I legalizacija. Ti si prva koja je reagovala da su to prazne priče. Naravno su prazne priče. Šta su se oni dosetili? Ajde, THC zna se da je to psihoaktivna substanca. Sad postoji još jedna substanca u velikim koncentracijama u toj marihuani za uživanje. Imate industrijsku konoplju i imate konoplju za uživanje. U industrijskoj konoplji imate 0,3% THC-a. I to je zakonom dozvoljeno. Ali ovo imate 27% THC-a. E, oni su se setili, sad ima CBD. Pa CBD nije za Boga psihoaktivan, a leči rak, leči sve živo, to je super, evo ulje, CBD, i to su gluposti. Prvo, CBD jeste psihoaktivan, u manjoj meri nego THC, ali jeste psihoaktivan. I naša komisija za psihoaktivno kontrolisane substance je zaista radila, ja moram sve članove da pohvalim. To su ljudi koji prate literaturu. Tu je Nataša Radosavljević koja vodi tu laboratoriju u MUP-u. Tu je Vera Lukić koja vodi referentnu laboratoriju za droge. Tu je profesor Ivanović kome kad kažete neko jedinjenje koje je psihoaktivno, on već ima strukturu njegovu u svojoj glavi. Znači, to su zaista stručnjaci. Toksikolozi sa VMA, iz Bezbedonosne agencije, također hemičari. Znači, ljudi koji zaista znaju o čemu pričaju i koji prate literaturu, što je najvažnije. Znate? Prema tome, oni kad kažu CBD, profesor Ivanović kaže, a ne, ne, molim vas, evo, izašao je članak pre 2 meseca gde se kaže da jeste psihoaktivan. Prema tome, to je jedna priča mafije i ja sam jako ponosna na Srbiju što nije dozvolila da se legalizuje marihuana. Nas guraju u tom i u to ne treba da pristanemo. I dalje trebamo pritiske zbog toga. Zato što je bio sastanak u Ujedinjenim nacijama i bilo je glasanje 27-25. Oni su predlog Ujedinjenih nacija da se skine marihuana sa teških droga. Zašto je ona teška? Zato što svi počinju s marihuana. Ja stalno toj deci govorim, nemojte da gubite kontrolu nad svojim mozgom. Vi ćete se zaljubiti, vi ćete ne znam šta poverovati, imate prijatelje, imate ostalo, ali mozak mora da vam radi 100 na sat. Stalno. Ali profesorka, mi imamo situaciju da mnoge zemlje u regionu
pošto čitam Hrvatske novine, Globus, Jutarnji list, na naslovnim stranama marihuana će spasti Hrvatsku. To je biznis. To pišu i u Makedoniji. Evo, Srbija, posljednja zatucana zemlja gdje to nije legalizirano. Neka pišu samo. Ja ću vidjeti šta će biti s njihovim mladima. Oni bolje da gledaju kako da vrate te sine ljude koji su mi otišli u Evropu. Ostaće im pusta zemlja. Bolje da, moj predlog njima je prvo da se naravno, ako su dozvolili marihuanu, da se to ukine, jer sve te priče kako je to ulje od marihuane korisno, imate, brate, morfijom u ampulama, pa ako je problem pacijentu, imate flastere, vi možete, danas imate sijacet lekova, koji ako znate kako ih upotrebljavate, to zahteva medicinsko znanje. Vi pacijenta potpuno lišite tih tegoba koji mu smetaju da normalno žive, a on nije drogiran, on je normalan. Prema tome, postoje zvanični lekovi. Prema tome, bolje da oni gledaju kako će taj silni narod koji im je otišao iz Hrvatske da se vrati u Hrvatsku, da oni stvore jednostavnu atmosferu, da oni žele da se vrate u svoju zemlju. Ja bih najviše volio kada bi svi oni koji su iz Srbije otišli, kada bi se napravila takva atmosfera, kada bi se vratili. Hvala vam puno, doktorko, što ste izdvojili vreme da govorite za Dobro jutro Srbijo. Mariću, završavamo ovu temu i doktorka, ovo je važna informacija za vas kao prvi po gledanosti u Srbiji. Znači, kanabis ulje ne leči rak. Ne. Evo, ti si odmah reagova kad oni izađu, kad gostuju u našem... Još tvrdim, sjajna ekipa ljudi radi u MUP-u, sjajna ekipa ljudi radi u zvaničnim institucijama koji su zaista postavili, da kažem, potpuno nove standarde u borbi protiv droge i ja kažem, jako sam ponosna na ovu zemlju, što nije podlegla tim manipulativnim propagandima narkomafije. Hvala vam puno, doktorka. Da. Evo čime se bavimo u nastavku programa od 9 sati. Pripremite se, stiže Vojislav Šešelj. Biće vrlo, vrlo uzbudljivo. Evo čime se tačno bavimo. Ti si jedna svinja debela. Ponesi pištolj i biraj. Livada, put ili reka. Čekam te. Nakon teških reči i dvoboja na koje ga je izazvao Nenad Čanak gostujući iz početka nedelje u jutarnjem programu kod Marića, Šešelj uzvraća udarac. Spremite se. Od 9. dr. Vojislav Šešelj u TV duelu teškaša odgovara na prozivke. Monstrum Kasapin iz Koceljeve koji je izbo bivšu devojku 39 puta jer nije htjela da mu se vrati, osuđen na 40 godina zatvora. U priči Moja Violeta je umirala 6 minuta u najvećim mukama, neka oseti patnju. Čućete ispovest oca nesrećne devojke nakon izricanja presude zbog svirepog ubistva, ekskluzivno u Dobro jutro Srbijo. Srbija je lider u Evropi u borbi protiv korone, dok su zemlje Evropske unije u panici jer nemaju dovoljan broj vakcina. Srbija druga u Evropi po broju vakcinisanih. Čak je i uvek uzdržana Angela Merkel pohvalila Srbiju zbog masovne vakcinacije. Kako je uspeh vakcinacije rebrendirao Srbiju? Kolika je Vučićeva zasluga za masovnu vakcinaciju u momentu kada cijela Evropska unija kuburi sa nabavkom vakcina? Kako je Srbiji pošlo za rukom da prva ima dovoljan broj vakcina? O tome razgovaramo sa Zoranom Milivojevićem, diplomatom, i Draganom Blagojevićem, dopisnikom Bete iz Brisela. Nakon što je Hrvatska zatražila izvinjenje Srbije i najavila slanje protestne note zbog toga što je teolog Miloš Stojković, kako se navodi, kao član srpske delegacije u poseti Hrvatskoj nazvao Knin srpskim i okupiranim, oglasio se Stojković koji je rekao da to nije tačno i da on nema veze sa spornom objavom na Facebooku, kao i da je u poseti u Kninu bio kao humanitarac, a ne kao državni predstavnik, te ovakvi potezi, kako kaže, ne stoje. U temi Srbija se saginjati neće, ko nas tera da se izvinimo za incident u Kninu, danas pričamo sa Milojkom Budimir, generalnim sekretarom Udruženja Srba iz Hrvatske, i Miletom Bosnićem, predsjednikom Udruženja Krajišnika Srbije. Nova seks afera trese Srbiju, palima kroji iz Beograda koji su devojke držali po stanovima i podvodili ih. Kako je policija na delu u Donjem Vešu ranom zorom uhapsila makroje? Kako je zloglasna šestorka makroa iznajmljivala stanove na teritoriji Beograda i navodila devojke na prostituciju? Detalje slučaja znaju Ljuban Karan, advokat Nebojša Perović i Predrag Pece Jeremić. A za koji minut ono što je čekala cela Srbija godinama? Šešelj uzvraća udarac.